Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak da imamo datu neku kružnicu k koja je zadata po formuli x na kvadrat plus y na kvadrat jednako 5 i imamo neku tačku A sa koordinatama 2, 1 koja pripada toj kružnici. Potrebno je da nađemo jednačinu tangente kružnice T koja sadrži tu tačku A. Dakle, imamo neku kružnicu, ta kružnica je takva da njen centar prolazi kroz koordinatni početak i ona će imati poluprečnik da je jednak koren iz 5. To možemo da vidimo na osnovu naše jednačine, tako da ovde imamo da je ova kružnica zadata po opštoj formuli da x na kvadrat plus y na kvadrat jednako r na kvadrat. Drugim rečima, imamo ovde da nam je r na kvadrat jednako 5. To možemo da izdvojimo kao poseban podatak. Sa druge strane, imamo u opštem obliku da kružnica ima oblik x minus p na kvadrat plus y minus q na kvadrat, da je jednako r na kvadrat. Ovo p i ovo q su zapravo koordinate centra naše kružnice, s obzirom da su p i q u našem slučaju jednake bukvalno nuli, dakle radi se o tome da je centar u koordinatnom početku. E sad, kad imamo ovako zadat krug na ovaj način, onda je uslov dodira, odnosno jednačina tangentu toj tački, takva da se dobija formulom x puta x1 plus y puta y1 jednako r na kvadrat. Ako dobijete u zadatku nekom ovako teži slučaj, onda je jednačina x minus p što množi x1 minus p plus y minus q što množi y1 minus q da je jednako r na kvadrat. To je u ovom složenijem obliku. Mi ćemo raditi, dakle, ovaj najprosti oblik. E sad, šta je nama ovde x, šta je y? X i y do kraja rada traženja tangente ostaju x i y, a ovo x1 i y1 ćete menjati kao koordinate ove tačke ovde. Znači, mi imamo ovu tačku A sa koordinatama 2, 1 i x1 će biti zapravo 2, a y1 će biti jednako 1. I onda tu ovde ubacujemo zamenu. Znači, imat ćemo x puta, umesto x1 pišemo 2, plus y puta, umesto y1 pišemo 1, da je jednako r na kvadrat, rekli smo da je r na kvadrat jednako 5. Odnosno, malo ovo lepše zapišemo, umesto x puta 2 pišemo 2x, plus umesto 1 puta y pišemo y, ovu peticu možemo prebacimo sa leve strane, dobit ćemo minus 5, da je jednako nuli. I ovo je naša jednačina tangente koja prolazi kroz tačku 2, 1 i zaokružujemo što se tiče rešenja, ovo rešenje pod D. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!